želim ispred muzeja Ponišavlje u Pirotu da vam poželim dobrodošlicu, dobrodošli na otvaranje izložbe o Milutinu Milankoviću. Ovo je početak što se tiče bar muzeja Ponišavlja aktivnosti vezane za pirotsko kulturno leto. Ova izložba koja će ujedno biti i poslednja u ovoj maloj galeriji, jer već za desetak dana krećemo u rekonstrukciju iste. Želeo bih da pozdravim goste iz Beograda, članove udruženja Milutin Milanković. Želeo bih sve vas prisutne da pozdravim. I što se tiče muzeja Ponišavlje, mene lično toliko za dobrodošlicu.